Kad god treba da se očisti Odžak, oni su tu. Za Odžačara javnokomunalnog preduzeća Mediana uvek ima posla. Na jesen pogotovo jer se svi spremaju za predstojeću zimu. Jedna ekipa dnevno očisti i do 10 dimnjaka. Prosek poziva je negde oko 80 do 100 poziva dnevno. Znači, po ekipi mi smo 10 ekipe, znači prosek imamo po 8-9 intervencija dnevno. Znači, od 80 do 100 poziva su dnevno sad. Od oktobra do novembra, znači svakog dana tako stoji. Odžačari se na terenu susreću sa različitim zahtevima, ali i izazovima. Pa nalazimo na svašta, ima i dimnjaci su negde, da kažemo, ok, dobri, ali ima i negde gde su rastrešeni, gde nalazimo da na svašta i na predmet da ima u dimnjaku i da ima cigada u palenačina, na svašta nalazimo. Redovni korisnici Odžačare uvek pozovu na vreme. Ovo je prva faza čišćenja jesenjeg, odnosno pripreme za zimu i nakon toga još par nekih finesa i to je to, obzirom da je etažno grejanje u pitanju, velika količina ogreva se troši i potrebno je da se to profesionalno odradi kao što oni i rade, su jedini profesionalci. Prvo sam morala da se prijavim kod dimničara kad je pravljena kuća i tamo sam prijavila i onda redovno. Jedared mesečno su dolazili Sandokan, Velja, a sad po pozivu dolaze, eto tako. Mnogo su vredni da su živi, zdravi, pa za mnogo dugo godine da su živi, zdravi i penziju dočekali. Oni su jako dobri, korektni, odgovaraju na poziv, znači call center, poziv, sutra dan su tu i to je to. Dimničari, osim što pomažu građanima da se pripreme za predstojeću zimsku sezonu, donose i sreću, bar je takvo verovanje. Veruju ljudi od toga i kad prođem ulicom, tražu od četku, tražu onu dlačicu. Neko traži za zdravlje, neko traži za ljubav. Ima još da se veruje. Veruju dosta građani. Vi ste ima nešto za dugme, ili tako? Pa da, pripremu se za dugme da zamisli želju. Jesi i to dešava? Pa da. U okviru javnokomunalnog preduzeća Mediana Niš radi 21 dimničar. Održavaju više od 22.000 dimnjaka u gradu. Korisnici koji su u sistemu održavanja plaćaju 100 dinara mesečno, a oni koji prvi put zovu dimničara uslugu plaćaju oko 1.500 dinara.